Ja još. Ja još nisam nikad sreo takvu ženu, takve oči. Nju kad gledam u srce se sreća toči, sreća toči. Ja još nisam, a i neću sresti sreću, takvu ženu i divotu, nikad više u životu. Ja još nisam tako lice kao njenu u kraljice, poljubio, dotakao, duši mojoj primakao. Kad dotaknem njeno lice, u duši mi drhte žice, sva je nežna poput lana, duša moja razragana. Ja još nisam, a i neću sresti nigde takvu sreću, od Boga je meni data i satkana svo zlata. Jutro je dan i veče, duša i srce kleče, o trepta i oka moga, volim tebe kao Boga. Bog mi dao svu divotu da je sretnem u životu, u posebnoj bašti cveća, gdje miriše samo sreće. Sunce drago, mila žena i rado za sva vremena, zvezda srećna, to je moja ljubav večna.